Dobar dan, dragi prijatelji, posjetioci mog kanala Mi činimo baš dobro. Danas vam spremamo jedno divno, fantastično jelo, lagano, brzo i jednostavno i nije nešto mnogo kalorično. Naime, radi se, spremamo danas piletinu u sosu od naranče. Za to će nam trebati, evo ovdje imamo 1 kg pilećeg filea iseckanog ovako na kockice, zatim jedna polovina šolje soka od naranđe, od jedne naranđe rendana kora, smeđi šećer, soja sos, kukuruzno brašno, pileća supa, mleveni džumbir, beli luk, jedno jaje, puter i začini idu po želji. Evo, možemo da krenemo sa spremanjem naše pileće. Evo, krećemo. Piletinu ćemo, smo začinili sol, stavili smo sol i biber, sad ćemo jedno jaje i stavit ćemo 2 kašike kukuruznog brašna. To ćemo sada sve lepo izmešati da se sjedini. To ćemo ostaviti jedno par minuta da odstoji. A sad ćemo da pripremimo prelip s kojim ćemo prilivati piletinu. Evo, dodajemo prelip. Stavit ćemo sok od naranđe, ceđene naranđe, rendanu koricu od naranđe, pileću supu, soja sos, i smeđi šećer. To ćemo sve promešati. A sad ćemo već staviti tiganj sa puterom da se zagreje, da pečemo piletinu. Evo, maslac smo rastopili. Ovaj preliv, ovaj umak smo razmutili i sad ćemo prvo ispeći piletinu. Da vidimo da se ugrelo, jest. Ovu piletinu ćemo peći jedno 5-6 minuta, samo da malo dobije boju, da pocrveni s jedne i s druge strane. I onda ćemo nastaviti, prelivat ćemo. Ona se već vatra, dobija bojicu. Dragi prijatelj, naša piletina se ispekla, porumenela, sad pred kraj dodajemo belog luka, samo malo da ga utrži,
Ovo je miris. Blemeno džumbira. To su ti mirisi koje sam i hteo da postignem. I sad samo prstohvat možda crvene paprike. Ništa više. To je to. Sad preko toga dodajemo ovaj sos od pomoranče. I to kuvamo jedno 15 minuta, pretpostavljam, dok ova tečnost ne ispari. I onda završavamo. To se lepo kuva. Sada ova piletina poprima sve ukuse ovih sastojaka što smo stavili u ovaj sok od naranče. Dobro, sačekat ćemo još. Evo naše meso se ispeklo. Kako to lepo izgleda. E sad pred kraj ćemo dodati malo ovog praziluka. Malo limuna ćemo iscediti da dobije malo kisne kiselosti. Tako. To ćemo sve sad promešati. I za kraj ćemo dodati kukuruzno brašno razmućeno sa vodom da ga malo zgusne. I to je to, samo malo da ga pogledajte kako to lepo izgleda. Možda još malo soli. To je to. Ništa više ovde ne treba. Idemo da ga poslužujem. Evo, dragi prijatelji, naš pileći file u sosu od naranđe je gotov. Njega služimo preko pirinča koji sam prethodno već skuvao, ili on ide kao odlično kuvani pirinač. Pogledajte. To je to. Količine koje sam utrošio za spremajući ovo jelo, vidjet ćete u prilogu na kraju videa, na kraju klipa u pisanoj formi. Ja samo mogu da vas pozdravim i da se zahvalim ko poseti naš kanal Mićino baš dobro. Trudit ćemo se da imamo i jednostavnih i malo komplikovanih recepata. Verujte, ovo je fantastično jelo.